U Rađevskom selu Tomanj počela je berba maline. Danas smo u poseti domaćinstvu Rada Petrovića. Rade, otkad gajite malinu? Pa malina se u našim krajevima gaji odavno. Gajio je moj djed, baba, otac, mati, evo ja sam nastavio. Ja se sećam kao mali sam bio gajena neka valjevka se zvala, neka sitnija sorta. Sad mi većinom gajimo vilamet. Pa ovdje uspjeva, ovim našim krajevima malina uspjeva lepo. Imamo malinu na neki možda 50 ari. Sa cijenom smo zadovoljni, rod nije loš ove godine, vrijeme nam ide na ruku, sad je ovo malo ugrijalo, ali dobro je. Ko sve sa vama bere malinu? Pa ja i supruga, deca i mati. Nas petoro beremo stalno. E kad imamo više, evo sad su nam došli prijatelji, znači da nam pomognu i tako dođe nam po neko pomogne. Nekad nekog i platimo kad ima više. Da li ste zadovoljni cijenom ove godine? Jesmo, zadovoljni smo. Zadovoljni smo sa cijenom i rod je solidan, zadovoljni smo. Zorica Petrović, domaćica, koje su vaše obaveze danas? Ujutru ustajemo, nagledamo stoku, ja spremam doručak. Kad imamo radnika za malinu, iznosem u malinu da doručkujemo i ručamo. Kad nemamo, beremo sami, malinu prodajemo, živimo od maline kupine. Jedini prihodi su nam to na selu i naravno stoka, gajimo stoku za nas. Sem što prodajete malinu, zašto još sve koristite? Pa koristimo za jelo. Pravim domaći sok od maline. Pravimo kolače, pravi se torte, pite. Malina je zdrava na svaki način. Jedemo je, ostavljamo i u zamrzivača, jedemo i svežu. Malina nije prskana, zdrava je. Osvežava nego i? Da, baš tako. Velinka Petrović, najstariji član u porodici. Kako je brati Velinka malinu danas? Lepo je, brate. Nije loše, brate. Jeste, toplo je, ali more da se izdrži, da se bere. Počela sam malo da berem od 10 godina. Moje bilo je sađena valjevka. Brali smo, sam bila cura. Kad sam došla ovdje, beremo ovu posađena druga sorta i beremo i pravimo sokove od nje i ostavljamo za zimu kanticama. Zamrzivač je zdrava je da se jede i pravimo sokove za slavu za stalno i kad ko gostiju dođe, služi se sa tim sokom zdravije nego kupovni sok i radimo, borimo se, beremo je i od toga živimo, maline i kupine i sve to radimo i ostale stvari sve. Rekli ste vaše obaveze oko branja maline su ručak, slatkiši, kolači, sokovi, šta je ovo? Po potrebi kad zatreba ja prevozim malinu. Ništa nije teško kad se mora, sve se mora da radi. Rađevina je brdovita, putevi loši, do njive. Ima li straha? Pa ima pomalo, ali ništa nije strašno. Thank you.
Ispod planine Rožanj nalazi se selo Šljivova, gde se stanovništvo uglavnom bavi poljoprivredom. Jedan od njih je i Slobodan Ćimović. Iz sela Šljivove sam od malih nogu, se bavim sa roditeljima, pomažem im u malini, beremo maline, bavimo se poljoprivredom. Pored toga imamo i stoke, ovce, krave, svinje, ali malina nam je glavni godišnji prihod. Znači, ubere se tu, uzme se para da se preživi, da se prezimi. Uz to, znači, ako nam ponestane, imamo stoku, prodamo jagnje, prodamo prase, ali opet malina i kupina, to nam je glavni prihod. Cena kao cena, nekad smo zadovoljni, nekad nismo. Ove godine je 250 dinara, to je opet neka pristojna cena, mogla bude i bolje, ali šta je tu je. Opet imat će lepog roda, kako je bilo sa proleća loše, krenulo sve, sad hvala Bogu, dobro je, zadovoljni smo. U malinjaku danas vidimo tri generacije. Pa da, tu su otac mi, majka, ja i supruga, čerke, jedna je 4 godine, jedna 6, i one sa nama svaki dan pomažu, naberu gajbu pa sednu u hlad, odmore. Znači, cijela porodica je tu na okupu, što kaže, zajedno beremo i prethodnih godina, sjećam se dok sam bio kao dete malo, ljudi su kupovali traktore, priključke, nova auta od maline. Sada opet, da kažem, nije baš takva situacija da može baš da se kupi, jer treba veliki prostor, ali nadamo se uz Božju pomoć i trud i rad da će i to moći u narednim godinama. Vi ste mlad čovjek, ostali ste na selu, imate crkvu, prodavnicu, asfaltni put, školu. Pa da, ostao sam na selu, imao sam dosta, recimo, neke prilike i šansi da idem za neki posao dalje i po našoj zemlji i inostranstvu, ali sam ostao tu. Imamo crkvu, imamo četvrogodišnju školu, prodavnice, asfaltni put, nam je urađen pre zadnje 2 godine, malte ne bolje nego što je u Beogradu. I tu sam, da, ostao, tako sticam okolnosti i ne žalim se. Kako naš narod kaže, ko radi, ne boji se gladi. Pa da, ljudi kažu, kako ti je lepo, pa lepo mi je, hvala Bogu, živi smo, zdravi smo, radimo. Znači, za nas ima, za naše potrebe ima, sasvim dovoljno i više mi ne treba. Slobodanova supruga Jelena. Da, Jelena isto iz Šljivove, sam rodom, udala sam se u Šljivovu. Pa ja i muž Slobodan, beremo maline tako sa svekar i svekrva su, pomažu nam, deca idu i ona. Pa od malena sam kod mojih imala malinu. Tata mi isto proizvodi puno, ništa novo. Kad sam se udala, sve radila što sam i kod mojih. Volimo, jednostavno volimo to, radimo kao kad smo bili mali. I dan danas, zadovoljni smo, deca i ona uče se sad polako uz nas. Proizvodimo sokove, džemove. Volimo, znači, sve prirodno i zdravo pravimo, prvo zbog dece i zbog nas, ne kupujemo im veštačko ništa, tako da imamo svoje džemove, pravimo od maline, kad je post, rošimo baš dosta. I tako lijepo nam je, iza jutra ustajemo ranije, oko 4:30, završimo posla kući, pomognemo mojima, spremimo hleba, tu smo po ceo dan u malini sa decom. Uveč opet kad dođemo, Slobodan otra malinu na lice, mi oko stoke, oko dece, znači završimo posla, izajte opet sve isto. I tako svaki dan nam isti, ali nam je lijepo, ne žalimo se. Kad ima da se beri, nije ništa teško. Kvalitet je lijep, lijepo je vrijeme, malo kiša, sunce. Dobro je nekad kad je vrućina, malo je nezgodno i zbog dece, ali skloni se u hlad, one obično sa babom i ostavimo ili kući kad drugdje je puno odu. I tako nije teško, nije problem, kad je čovjek mlad i zdrav, sve je lako. Najmlađi član porodice Ćimović. Ja se zovem Emil, idem svaki dan u malinu sa babom i tatom i mamom i dedom, naberem po jednu gajb, oni mi daju pare, ja potrošim pare na sladolicu.